...poreze gde su najznačajniji PDV akciji za i neki drugi porezi. Ovo ovaj je specifičan porez a, na a, držanje i posljedovanje automobila je, možemo slobodno reći, beznačajan porez. A, sa druge strane, oni su stanovišta građana koji svako vozi neki automobil i tekako značajan. je porez... prema vrednosti automobila je svakako pravičnije. A, ja uvek dajem primer, to je kao da plaćate porez na dohodak prema vašim kilogramima, a ne prema tome koliko zaradite. Trebalo bi da bude obrnuto.